poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 415-9800. Moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Nikola Jovanović, potpredsjednik Narodne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro ili dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste, gospodine Jovanoviću? Borbeno. Borbeno? Borbeno. Kao i uvek? Pa kao i uvek. Pričali smo u nekoliko ranijih navrata. Mnogo je problema u Srbiji i u Beogradu. Neke bi to, da kažemo, obeshrabrilo. Nama iz Narodne stranke to daje samo dodatni motiv da se borimo i ne sumljamo da će na kraju neka naša vizija i vrednosti prevagnuti. Sada kada govorimo o Beogradu, mnogo je dešavanja, ali volela bih da se osvrnemo na ovo razbojništvo koje se dogodilo u jednom lokalu u Beton hali. Sad mnogi će reći kakve to veze ima sa politikom. Ušli neki vandali tamo, razbili čitav lokal, ugrozili bezbednost ljudi. Ima li to veze sa politikom ili ne? Pa naravno da ima. Jer ako je ugrožena bezbednost građana, običnih ljudi u Beogradu, ako se dešava da beogradske ulice kontrolišu huligani, ako oni imaju osjećaj nekažnjivosti, ako nemaju nikakav strah od policije, naravno da ima veze sa politikom. Valjda politika služi da građanima Beograda i Srbije obezbedi miran i spokojan život, bezbednost na ulicama. Oni koji mogu da priušte, nažalost takvih je malo i to je posebna tema, ali oni koji mogu, izađu za vikend, da li su dužni da budu predmet napada bejzbol palicama? A ako u centralnim gradskim kafićima i restoranima imamo situaciju da 20 ljudi maskiranih ulazi i nema nikakav strah od policije, od video nadzora, polupa bukvalno ceo objekat i mirno izađe, pritom povredivši nekoliko ljudi. Imali smo i neke snimke gde se čuju istraumirane devojke, to se obično radi o mladim ljudima. Nije ni mali problem što je to turistička destinacija, gde ljudi koji, Beton hala je, ja tamo retko izlazim, ali to je mesto gde dolaze ovi putnički kruzeri, gde dolaze turisti. Ova vlast hoće da Beograd bude turistički centar. Šta ti ljudi da misle o Beogradu kada vide da ulicu ne kontroliše policija i gradska vlast, već organizovane kriminalne grupe? Ja sumnjam da se radi o navijačkim grupama koji se bore za prevlast i za monopol u obezbeđivanju lokala, koji traže reket od turističkih radnika, a bojim se da se bore za monopol u obezbeđivanju lokala da bi tamo mogla da se diluje droga i da oni imaju monopol i na dilovanju droge u Beogradu, što su ozbiljne stvari. I onda me vi pitate, ali to ima veze sa gradskom vlasti? Ne, nema. Gradska vlast treba samo da se brine o vrapcima i da postavlja kućice za vrapce. I gradonačelnik ne treba da se brine o tome što kriminalci i huligani kontrolišu ulice prestonice, već treba da svoje jedino pojavljivanje u javnosti posveti tome da su žvake opasne za vrapce. I da ne treba bacamo žvake jer dovodimo opasnost vrapce u Beogradu. I vi me pitate li ima to veze sa gradskom vlasti. Ako im je bezbednost nebitna tema, nek se povuku. Nama iz Narodne stranke i Saveza za Srbiju to je jako bitna tema. Siromaštvo i bezbednost, najbitnije teme. Često se, gospodine Jovanoviću, pominje ta spona između navijača, policije i vlasti. I sada imamo situacije gde su navijači u nekom trenutku mirni i svi kažu to je zato što su napravili neki dobar dogovor. Je li ovo znači da neki dogovor nije uspeo? Ovo bi moglo da znači više stvari i ja ne bih da spekulišem, jer niti poznajem vlasnika tog lokala, niti znam okolnosti konkretnog napada. Ali ono što znam, to je da vlast instrumentalizuje određene takozvane navijačke grupe, ja ih zovem huligani i kriminalci, da jedan deo njih dobija unosne poslove u oblasti građevine u Beogradu, da je u porastu dilovanje droge i da je to takođe u uskoj vezi sa tim banditskim grupama. I iz nekih informacija koje imamo, znamo da kada su neki beogradski kriminalci
bili likvidirani, da su se ronile suze u vrhu MUP-a. A ministar policije je predsjednik gradskog odbora SNS-a u Beogradu. Znači, imamo dovoljno opravdanih sumnji i indicija da tražimo sljedeće stvari. Da ministar policije dođe u Skupštinu grada Beograda i referiše o stanju bezbednosti u glavnom gradu. Da objasni kako tvrdi da je Beograd bezbedan grad kada vidimo da 20 ljudi sa fantomkama slobodno u špicu noćnog izlaska ulazi i lupa ceo lokal bez obzira na policajce, pozornike, videonadzor. Sa evidentnim osjećanjem da neće nikad biti kažnjen. Da objasni u ostalom kako je moguće da nisu otkriveni počinioci Sava Male. Sve počinje od tad. Tad je sve bilo jasno u kom pravcu idemo. Isti model ponašanja. Da kaže odbornicima u Beogradu kako je mogao da tvrdi da u okolini škola u Beogradu je bezbednost nikad veća. Kada svi znamo, ja sam roditelj dve ćerke, da je vršnjačko nasilje rekordno u Beogradu. Da nikad nije bilo veće. Da se diluje droga u školskim dvorištima. Da nema školskog policajca u svakoj školi. Da objasni šta je mislio kad je to rekao. I pre svega Tamara, da objasni šta je mislio kada je rekao da u Beogradu neće više biti mafijaških likvidacija, da je ostvarena puna bezbednost, a to je izjavio na dan kada je samo 2 sata nakon njegove preskonferencije ubijen surovom likvidacijom poznati beogradski advokat Miša Ognjanović. Znači, ministar nema pojma šta se dešava u Beogradu. Ili nešto još gore, što ne želim da špekulišem dok ne dođe u Skupštinu grada i ne odgovori na pitanja beogradskih odbornika. Tamara, oni će da se, ja njih poznajem, odbornike i gradsku vlast SNS. Oni će da se kriju iza toga da u nadležnosti Beograda nije javna bezbednost. Dobro. Ali u ranijim sazivima gradskog parlamenta bilo je tematskih sednica i tematskih tačaka dnevnog reda gde su ministar policije, direktor policije, načelnik policijske uprave za grad Beograd, referisali beogradskim odbornicima stanje bezbednosti u glavnom gradu, gde su se zajedno donosili zaključci i gde su beogradski odbornici učestvovali, odnosno pisali strategiju bezbednosti u Beogradu. Nemojte da se kriju stalno iza nekih ovlašćenja ili nedostatka ovlašćenja. Ako je ranije bilo moguće, što ne bi bilo sad? A sad je situacija još gora. Da li je moguće da gradonačelnik nije pozvao direktora MUP-a i kaže, čoveče, šta se ovo dešava? Daj da napravimo zajedničku radnu grupu, zajedničke sastanke. Daj da razgovaramo o nekim novim merama. Daj da vidimo ima li kriminala u vrhu nacionalne i beogradske policije. Da li je moguće da gradska vlast neće ništa da uradi? Krijući se iza toga, ako bezbednost Beograđana za njih nije tema, onda mi s njima nema šta da pričamo. Nećemo se onda ni oko čega nikad složiti. Da, gospodine Ivanoviću, dozvolit ćete mi, ja moram da napomenem da smo mi uputili pozivi gospodinu Nebojši Stefanoviću, ali i gospodinu Ivici Dačiću, Zorani Mihajlović, ministru Đorđeviću, pa i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i premijerke Ani Brnabić. Međutim, niko od njih se nije udostojio da nam odgovori na naš poziv. Osim iz kabineta Ane Brnabić su se javili i rekli da će se javiti naknadno, međutim za gostovanje na našoj Balkan televiziji baš nešto i nisu zainteresovani. Možda su ovo pitanje upravo koje bi trebalo da im se postave uživo u nekom programu pa da čujemo odgovore. Tamara, ova pitanja bi trebalo da im postave sve televizije sa nacionalnom frekvencijom. Ja pratim rad ministra Stefanovića i Gorana Vesića i oni gostuju jutarnjim programima nekih ružičastih televizija, samo još što ne uđu u Zadrugu 2, ali svaki novinar koji zaslužuje da se zove novinar
bi ministra Stefanovića prvo pitao koliko je bilo u Beogradu, ajde da kažemo, ubistava sa elementima mafijaških likvidacija. Samo ove godine. Da ga neko to pita, on bi morao da kaže 15. Da ga taj nazovi novinar dalje pita koliko ste otkrili počinilac, koliko je suđenje u toku, on bi morao da kaže 0. I onda bi se sva priča završila. Onda on više ne bi imao potrebe da u tom studiju sedi više. Ako ni za jednu od 15 kriminalnih ubistava, izbegavam taj termin s obzirom da su neki nevini ljudi stradali, da se ne pomisli da je advokat Miša Ognjanović deo tih obračuna, ali kažem tih surovih ubistava sa elementima mafijaških likvidacija, 15, nema suđenja u toku, a kamoli presuda. Pa šta više ti čoveče sediš u studiju? Šta sediš iza neke panorame nekog Dubaja u studiju? Idi radi. Ako nećeš da radiš, ako nemaš rezultate, daj ostavku, pa to je časno. To su relativno mladi ljudi, nek se zamisle nad svojim karijerama i nad svojim bilansom. Ali nemojte da se pojavljuju u studijima televizija sa nacionalnom frekvencom i da ih niko ne pita ko je ubio Mišu Ognjanović. Da li je jedno surovo ubistvo u Beogradu rešeno? Kako je moguće da daje na dan ubistva Miše izjavu da je bezbednost nikad veća? Kako je moguće da roditeljima poručuje da je bezbednost u školi i okolini škole nikad veća? Imali smo i pokušaj otmice, čini mi se, nedavno. Naravno, kako je moguće da 20 ljudi sa fantomkama upadne u centralni noćni klub i nikom ništa? Čak i ako ih otkriju, ko vam garantuje da ih neće pustiti i ne daj Bože dati blagoslov za neki sledeći zadatak? Ko je rušio u Savamali? Jedan čovjek je poginuo tamo, odnosno preminuo. Ko je sekao najstariju lokomotivu u Srbiji koja je čak starija od srpske železnice? Isto 20-ak ljudi sa teškim mašinama. Pa nisu to Tamara ljudi sa ulice. Nisu to obični džeparoši. To je organizovani kriminal. Ja ne želim da verujem u to. Ali možemo da sumnjamo da ima neke veze sa elementima vlasti i policije. Ako nije tako, nek dođe ministar, nek dođu direktor policije da razgovaraju sa odbornicima, da ih pitamo neke stvari. Uostalom, načelnik policijske uprave za Beograd je u VD stanju, a ovo se dešava. Pa to nisu normalne stvari. Postavljate li ovakve pitanje u Skupštini grada Beogradu? Postavljamo, naravno, odnosno postavit ćemo. Pa u jednom momentu su se krili iza nadležnosti. Kao Beograd nema veze s tim. Dobro, možemo da zakažemo raspravu. Pa možemo da kao, po znacima navoda, gosta, odnosno neko ko bi imao moralnu i političku dužnost da referiše beogradskim odbornicima, pozovemo ministra policije, direktora policije, pa da vidimo. Ako se ogluše na te naše zahteve, onda se bojim da je to dokaz da ova vlast ne samo da nije deo rešenja za problem kriminala i nasilja, već je deo problema. Jeste li spremni za četvrtak, obzirom na to da je u četvrtak, je li tako, saziv Skupštine? Mi smo spremni i želimo da se razgovara o najvažnijim stvarima. Ovo jesu goruće teme, ima ih još. Mi nismo još odlučili da li ćemo i šta ćemo tražiti kao eventualnu dopunu dnevnog reda. Inače, ono što nam je posetilo do sad je takođe čist javašluk. Traži se drugi rebalans budžeta u Beogradu u ovoj godini, što pokazuje da oni nemaju nikakvu kontrolu nad finansijama u gradu, da je planiranje jalovo, da određena javna preduzeća beleže vanredne i neplanirane gubitke, tako da i to će biti takođe važna tema. Mi vidimo kako, nažalost, funkcionišu javna preduzeća u Beogradu. Imali smo nekoliko
izuzetno hladnih dana u Beogradu, pre nego što zvanično počinje grejna sezona, to je 15. oktobar, i na apel građana da se uključi grejanje ranije. Znate šta kaže visoki funkcioner Beogradskih elektrana? To je javno preduzeće koje se brine o grejanju u gradu. Kaže, nećemo da cimamo sistem. Pa, kakav je to odgovor? To je vrhunac bezobrazluka, neodgovornosti i bahatosti. To je jedna od najdramatičnijih izjava koje sam ja čuo od kad sam beogradski odbornik. Da rukovodilac Beogradskih elektrana na apel građana, da im je inače preskupo grejanje, nedostupno, kada temperatura pada ispod 10 stepeni Celzijusa i kada traže da se uključe ranije grejanje, inače plaćamo ga cele godine. Mi smo jedan od retkih gradova u svetu gde građani plaćaju grejanje 12 meseci. Mi u avgustu plaćamo grejanje. Upravo da bi ga imali kad nam treba. I da se urade sve moguće probe, investicije i da se uključi kad treba. Visoki predstavnik Beogradskih elektrana kaže, nećemo da cimamo sistem. Verujte, uzdržavam se da ne opsujem. Jasno, ali evo, gospodine Jovanoviću... Makar su mogli da kroz probu sistema obezbede grejanje dve nedelje, na taj način dve nedelje ranije. Da cimnu sistem. Pa da cimnu sistem, zato što sistem mora da doživi neku probu pre nego što zvanično krene grejna sezona. Drugo, vraćamo se, Tamara, na problem na koji smo ukazivali u kampanji. To je infostan. Vi imate bezobrazluk rukovodioca Beogradskih elektrana. I taj mesec, s obzirom da vam nisu isporučili uslugu, možete da tražite da platite manje račun. Ali kako? Kad ne znate uopšte koliki je trošak. Jer je sve objedinjeno pod infostanom. I onda ili plaćate sve ili ništa. Ali ne možete na taj način pozvati na odgovornost konkretna javna preduzeća kada naprave glupost ili incident ovoga tipa. I tvrdim, i tvrdio sam i u kampanji, ako se sećate, da je infostan leglo korupcije i da služi upravo da građani ne bi znali koliko plaćaju komunalnim preduzećima, zašto plaćaju i da li je to realna cena za ono što dobiju. Evo, kada ste već pomenuli korupciju, ja nemam ovde tu novinu, ali sam videla naslovnu stranu gde se najavljuju neka silna hapšenja upravo u cilju da se iskoreni korupcija i kriminal u vrhu vlasti. Mislite li da će do toga zaista doći? Ministri će biti pohapšeni i tako dalje i tako dalje. Bojim se da neće. Zato što riba smrdi od glave, a mislim da posljednjih godina, nažalost, smo napravili jedan sistem funkcionisanja i sistem vrednosti gde je onaj ko ukrade sposoban i gde, ne zamerite na jačem izrazu, društveni talog je isplivao na površinu i odlučuje o sudbini naroda i, ako mogu tako da kažem, ruga se običnom čoveku. Gde su ljudi koji su bili sitni kriminalci, koji imaju sumnjivu prošlost, koji su kupovali diplome, koji kada su polagali neke fiktivne ispite nisu uopšte bili u zemlji ili ih šoferi voze na fakultet jer ne znaju sami da se odvezu, ne znaju ni gde je fakultet. Ima i takvih primera, da ne spominjem pojedinačno. Takvi ljudi odlučuju o sudbini Beograda i Srbije. Tako da se bojim da u takvom sistemu nema korekcije. Sistem mora se promeniti. I to je nešto što traži Narodna stranka. Da napravimo jedan sistem koji će raditi u interesu naroda, a ne u interesu malog kruga ljudi koji su se enormno, Tamara, obogatili. Ovaj sistem u Beogradu i u Srbiji, oni su došli 2012. kao sistem koji će da radi za gubitnike tranzicije. Šta se desilo? Njima je jedini projekat u Beogradu, a imamo takve primere u čitavoj Srbiji. Mene zanima čitava Srbija. Beograd je samo najogledniji primer.
oni su u srce svoje politike stavili jedan projekat. I mi 50% materijala na svakoj sednici Skupštine grada je posvećeno ovako ili onako, indirektno ili direktno, tom projektu. To je Beograd na vodi. Tamo je kvadrat od 3000 evra do 5000 evra. U situaciju u kojoj pola miliona ljudi nema kanalizaciju, u kojoj skraćuju linije Beovoz, u kojoj ukidaju 13. penziju za najsiromašnije penzionere, rekao sam, imamo veliki porast uživanja droge kod najmlađih ljudi, vršnjačkog nasilja, neverovatne gužve u javnom prevozu, kolapsi, ogromna korupcija u gradu, a oni gro svog vremena, energije i resursa posvećuju naselju koje je projektovano za mali sloj najbogatijih, i to najbogatijih bliskih njima. Kakva je to narodna vlast? Oni su odnarođeni potpuno. I oni rade samo za najbogatije u Beogradu. Obični ljudi su žrtve. I onda dođu u predizbornoj kampanji i jadnim ljudima u takozvanim prigradskim opštinama, ja ih tako i ne zovem, to su sve gradske opštine, ali u opštinama koje su dalje od urbanog jezgra, asfaltiraju jednu ulicu, opet obećaju vodovod, kanalizaciju i pokušavaju na taj način da kupe glasove. Nažalost, uspevaju jer su ljudi jadni. Ljudi se hvataju i za najluđe i najneverovatnije obećanje, jer su na ivici očaja. Ali zašto su na ivici očaja? Zašto prodaju glas za zamenu sijalice na uličnom osvetljenju ili za 200 metara asfalta? Pa zato što su ih ranije vlasti, a najviše ova, dovele do toga. Dobro, ali ko je tu krivo? Oni što iznova obećavaju ili ljudi koji im daju poverenje iznova? Ja uvek kažem da je vlast kriva. Jer kad dovedete nekoga na rub egzistencije i kada je ubijete svaku konkurenciju u smislu da na televizijama sa nacionalnom frekvencom mi ćemo to prevladati u Beogradu, jer mi radimo na terenu. Ja razgovaram sa građanima Novog Beograda u sredu, u četvrtak sa građanima Rakovice. Bio sam prošle nedelje na razgovoru sa građanima Voždovca. Mi u Beogradu možemo da nadomestimo donekle te medijski mrak, ali u čitavoj Srbiji je to teško. I kada ljudi ne vide alternativu, fizički ne vide, a dovedeni su na to uzmi ili ostavi, ja ljude ne mogu da krivim. Kriva je vlast koja upravo tim mehanizmom vlada i razvija štokholmski sindrom kod ljudi da bukvalno glasaju za svoje dželate. Ali istovremeno, Tamara, moram da apelujem na ljude. Moramo sagledati stvari malo šire. Da li ćemo u buduće glas i sudbinu svoje generacije i naše dece prodavati tako jeftino? Da li nam se isplati? Treba stavimo svi prst na čelo. Da, gospodine Jovanović, evo, kako objašnjavate to da imali smo gospodina Đilasa kao kandidata za gradonačelnika Beograda, čovjeka u čije su vreme udžbenici bili besplatni, čovjek koji je davao tu 13. penziju i vodio računa o penzionerima i na kraju nije bio nagrađen od strane Beograđana. Sad, kako to komentarišete? Kažu da je bilo bolje u njegovo vreme u Beogradu, da se bolje živelo, kažem uslovno rečeno, u njegovo vreme. A sa druge strane, Beograđani izglasali nešto drugo. Je li imamo neko objašnjenje logično za to? Imamo, imamo. Ima tu, ajde da kažemo, više objašnjenja. Jedno je to što je gospodin Đilas bio predmet negativne i najgore marketinške kampanje godina. I u situaciju u kojoj nema priliku da odgovori i da razvije racionalan razgovor sa konkurentima i sa običnim ljudima, sa narodom. Verujte, kad ste izloženi medijskom linču godinama i najracionalniji ljudi popuste i počinju da veruju u neke priče.
Drugo objašnjenje je to što smo od 2012. sva mašinerija, medijska, politička, spin mašinerija je upregnuta u to da se izgradi kult Aleksandra Vučića. I u prošlosti je zaista bilo, da kažem, njega teško pobediti. Jer se kao u Severnoj Koreji, kao u nekim državama Srednje Azije, razvio kult vođe. On je počeo da deli paketić. On je počeo da se predstavlja kao spasilac, kao narodni heroj. Dobro, to je nešto ružno. Bilo bi lepo da je istinito, ali to je čovek čijim sistemom i čijim politikama je narod dodatno potonuo u siromaštvo. A on se, ne zaboravite, kandidovao za gradonačelnika Beograda. On je bio nosilac liste u Beogradu. Ako pričamo o, relativnom neuspehu Dragana Đilasa na prethodnim izborima. Ali imamo jedan podatak koji je najvažniji. A to je da na beogradskim izborima, Tamara, bilo je 1.600.000 registrovanih birača. Ako i pođemo od toga da par stotina njih ne živi fizički više u Beogradu, jer odlazi se masovno iz Srbije, iz Beograda, opet je to preko 1.000.000 glasača. SNS lista na čelu sa Aleksandrom Vučićem je imala nepunih 360.000 glasova, što znači da preko 1.000.000 Beograđana pod najgorim pritiscima, ekonomskim, egzistencijalnim, fizičkim, pod ucenama da će izgubiti posao u administraciji, a u Beogradu je i beogradska i republička čitava administracija, u javnom sektoru, u komunalnim preduzećima, u javnim preduzećima, preko 1.000.000 tih ljudi, Tamara, nije glasalo za SNS i Vučić. Znači, nismo mogli da dopremo do tih ljudi za mesec dana kampanje. Ali sada možemo, i sada kao odbornici ljudi mogu da vide kako mi radimo. U ostalom, ima puno i novih lica. I siguran sam da će sud Beograđana, ali i svih ljudi u Srbiji biti drugačiji. Naravno, moramo se izboriti kao preduslov za iole fair izbornu utakmicu. Ali u Beogradu ćemo bukvalno u narednih godinu dana obići svako naselje, svaki blok, svaku zgradu. U Beogradu ćemo čak i upreko Studiju B, Pinku, Happy-u pobediti medijski mrak. Ali u Srbiji, i zbog Srbije je bitno da se izborimo za bolje izborne uslove. Inače smo i mi odgovorni ako pristajemo na sve. Ne smemo pristajati na sve. Ne smemo pristajati da se sve nacionalne frekvence u Srbiji zloupotrebljavaju. Da se naši demanti ne objavljaju. Da kad nas i objave portali, link sa našom izjavom se to sakrije negde. Samo preko Google-a može da se nađe naša izjava. Dobro, ali evo ja sam pronašla polemiku u vas i gospodina Folića. Sad za one koji nisu pratili, možemo li da objasnimo šta se zapravo desilo? Zašto vas je... Pa nije došlo, nažalost, do polemike. Polemika je dobra stvar u demokratiji. Polemika znači da sučeljavamo argumente. Ja sam pitao gradsku vlast, s obzirom da je na prethodnoj sednici usvojena izmena generalnog urbanističkog plana za čitavu teritoriju grada Beograda. To je krovni dokument u kome se kaže da je metro prioritet za 2027. godinu i da će do 2027. biti urađena sva dokumentacija za metro i urađena prva faza prve linije. Do 2027. godine. Šta je tu, Tamara, problem?
Problem je što u izbornoj kampanji Aleksandar Vučić je izjavio da će do kraja 2021. biti izgrađena prva linija metroa. Siniša Mali, tadašnji gradonačelnik, a danas ministar finansija, je izjavio da će se Beograđani voziti metroom 2022. A ova Aja, Jung, kako se zovu ovi odbornici drugi, koji su bili, koji su se vozili u autobusu koji je bio ofarban u metro i koji su prodavali karte za metro, su građanima delili metro kartu na kojoj je pisalo upotrebljivo od 2020. godine. I ja sam pitao samo jednostavno pitanje. Što ste lagali, Beograđani? I šta kažu? Ne kažu, naravno, ništa. Oglasio se taj glavni, kako se zove, beogradski arhitekta, kako se zove? Folić, ja? Folić. Verujte, ja sam prvi put čuo za njega kada je bila neka priča da je u vezi sa nekom starletom i to je sve što znam o njegovom stručnom radu i znam da se proslavio time što je aktivistkinji organizacije Ne davimo Beograd pretio na javnoj raspravi o gondoli, je, koliko sam čitao, čutao sve vreme, da bi toj devojci koja je iznela gomilu prigovora samo dobacio: znam gde ti rade roditelji. Dobro. Naravno, štampa i mi imamo gomile dokaza da je on u teškom sukobu interesa, da ne otvaram tu temu, to će, nadam se, procesuirati državni organi, ako ne danas, onda kada uspostavimo pravnu državu. Ali samo da vam odgovorim kratko, on meni ništa suštinski nije odgovorio. On je zapravo u svom saopštenju potvrdio da je rok za prvu fazu prve linije metroa 2027. Onda, pošto je to bio naslov na Tanjugu, onda je on zvao Tanjug, pa su onda prepravljali taj naslov u poslednji rok. Ja da sam hteo da mu odgovorim, ja bih rekao: čoveče, predsednik je rekao i ministar finansija, gradonačelnik, da je 2022. Kakav poslednji, pretposlednji, prvi rok? Imali ste obećanje u izbornoj kampanji 2022. Naravno, u stilu svih SNS jurišnika, on je pokušao mene da na ličnom planu izvređa u tom saopštenju, ali s obzirom na ovo navedeno, mene takve persone ne mogu da uvrede. Ja sa tim ljudima nemam ništa zajedničko, ne delim sistem vrednosti, ne delim interesovanja, ne delim kulturu, tako da što me više vređaju, to mi je... Nije vas pogodilo. To mi je, naprotiv, to mi je potvrda da dobro radim. Dobro, imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Je li imamo nekoga i dalje na telefonskoj vezi ili ne? Sada će mi reći kolege. Da, nemamo. Dakle, 011-415-9800 broj telefona. Ja se izvinjavam, ja sam predugo pričao, pa je gledalac izgubio strpljenje. Obećavam da će moji odgovori biti kraći, ali prosto hteo sam da vam objasnim samo do koje razmere ide njihovo ludilo, bezobrazluk, neodgovornost i nekultura. Gospodine Ivanoviću, apelovali ste na to da treba da se poništi ugovor koji je potpisan sa PKB-om, koji treba da se potpiše sa PKB-om, međutim to se nije dogodilo, ugovor je potpisan. Ugovor će biti poništen. Jeste li sigurni u to? Siguran sam u to. Dobro. Tender za PKB je bio namešten, javila se jedna firma, Al Dahra DOO Irig,
koja je ponudila identičnu cenu minimalnoj, propisanoj od strane vlasti, što je samo jedan konkludentni dokaz ili indirektni dokaz da su oni znali da neće biti protiv kandidata i da su unapred oni određeni za pobednika. Naravno, to ćemo dokazati s obzirom da postoje ovako jake i jasne sumlje, a ceo postupak pre toga je obeležen nepravilnostima, između ostalog i cena po kojoj je procenjen PKB je sramota i kriminalna. Samo rukovodstvo PKB-a koje je postavio SNS i SNS vlast je procenila PKB, i to stoji u izveštaju u APR-u iz 2018. na 520 miliona evra. Ovi ga nude za 105 miliona. A to je posao i za javnog tužioca za visoku korupciju koga ćemo uspostaviti, ali i za državnu revizorsku instituciju i za sve državne organe. Plus namešten tender, plus u međuvremenu Tamara je potpisan ugovor, ali s obzirom da smo skrenuli pažnju na mnoge nepravilnosti, čak direktorka DOO IRIG nije smela da potpiše taj ugovor, jer smo ukazali i da ona nema baš neki veliki legitimitet i da je osoba koja definitivno je tu, da kažem, iz nekih drugih pobuda, a ne zbog razvoja PKB-a i Beograda. Tako da i ona čak nije smela da ga potpiše. A u ime države nije potpisao ni ministar za privredu, već državni sekretar koji je u javnosti poznat pod nadimkom Boske, inače bio je konobar u Surdulici i to je njegova najveća stručna kvalifikacija. Očigledno su namestili čoveka da potpiše nešto što niko odgovorniji, inteligentniji ne bi potpisao i za šta zna da postoji rizik da će jednog dana odgovarati. Tako da on je samo tu poturen kao maskota. I meni ga je žao, ali sam je odabrao taj put. Da, imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Alo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, ja bih hteo samo jedno pitanje da postavim gospodinu, kako mu je prezime. Jovanović. Da. Izvolite. Da li nešto može da mi kaže o aerodromu Beograd? I tu su velike mučke. Samo to. Dobro, hvala što ste se javili. Pričali smo o aerodromu, je li tako? Pričali smo. Aerodrom je strateški objekat ne samo za Beograd, već za čitavu zemlju. Beležio je profit poslednjih godina preko 30 miliona evra. Bio je akcionarsko društvo gde su akcije bile u vlasništvu Republike, zaposlenih, znači celokupne akcije su bile u vlasništvu ili države ili fizičkih lica iz Srbije i bez ikakvog poslovnog ili strateškog opravdanja data je takođe jedna vrlo sumnjiva i štetna koncesija. Mi smo ukazivali na nekoliko elemenata koji izazivaju ozbiljnu sumnju u legalnost tog procesa, da se ne vraćam na to, tako da se zalažem da se uradi i revizija tog ugovora. A jedna od štetnih posljedica je i to što je u aneksu ugovora zapravo propisano da će se gušiti, da se tako izrazim, svi drugi aerodromi u Srbiji i time pre svega uticati da se zaustavi razvoj ne samo avio saobraćaja, već čitavog grada Niša. I vreme je pokazalo da smo bili u pravu, vidimo da je država preuzela aerodrom u Nišu da bi zaustavila njegov razvoj i da sada neke low cost kompanije koje su činile osnovu razvoja Niša sada prelaze u Beograd i umesto niškom aerodromu donose profit beogradskom, ali beogradskom koji je u vlasništvu stranaca. Tako da ni Beograd ni Srbija, a najmanje Niš, nemaju nikakve koristi od toga. Tako, gospodin Jovanović, ovo gledalac je pomenuo, ako narodski se izrazio, pa kaže i tu postoje neke mučke. Opozicija jeste tu da kritikuje i da iznosi
neke nepravilnosti, ukoliko ih ima, vi tvrdite da ih ima mnogo. Jel postoji neki segment ove vlasti za koji možete kažete ovo je korektno? Ovo je u redu. Pa morao bih da razmislim. U svakom slučaju, mi smo spremni da podržimo neke pozitivne stvari. Dobro. Njih je jako malo, Tamara, zato što je sistem napravljen takav da više podseća na kozu nostru nego na pravnu evropsku državu. Ali, na primjer, evo, mi smo kao odbornici u Beogradu glasali da se ukinu plastične kese u glavnom gradu. Glasali smo da se izmene imena nekih ulica. Dobro. I spremni smo da glasamo za neke stvari koje bi ova vlast predložila. Nažalost, takvih stvari je jako malo. Ali nemojte da mislite da smo ostrašćeni. Zato vas ja volim da. Ovaj grad, mi svi volimo svoju zemlju, ova zemlja će postojati i posle njih i mi im želimo da učine što više dobrih stvari dok su na vlasti. Ja sam gradonačelniku Beograda, Radojičić, poručio, gospodine doktore, imaćete podršku da napravite bolji sistem u Beogradu. Imaćete podršku za Tiršovu 2. Imaćete podršku za sve što predstavlja diskontinuitet. I šta vam je Vesić na to rekao? Pa Vesić je naravno mi sve vreme dobacivao, vređao me, a onda mi on replicirao u ime gradonačelnika. Pa, zato vas i pitam, tako da. Tako da se, razumeo sam, tako da se često pitamo da li gradonačelnik ima to svojstvo da govori s trbuha kao mađioničari, jer mi nešto pitamo njega, a onda čujemo odgovor, a njemu se usta ne pomeraju. I to se dešava. Hajde, gospodine Jovanoviću, da se dotaknemo i optužbe na račun gospodina Ponoša da je špijun. Jedna ozbiljna optužba, ja bih rekla. To je jako ozbiljna optužba i želeo bih da se osvrnem i na to. Nismo imali do sada vlast u Srbiji koja je bila toliko neodgovorna, toliko drska i toliko štetočinska da jednog bivšeg načelnika generalštaba nazove više ili manje špijunom. To je uradio lično predsjednik Republike koji ima ustavne nadležnosti u vezi odbrane zemlje, u vezi rukovođenja vojskom i njegova kvalifikacija potpredsjednika Narodne stranke Zdravka Ponoša uživo u uključenju iz Moskve i to naravno na ružičastoj televiziji izaziva veliku zabrinutost u njegovo rasuđivanje, u njegov moral, u njegov osjećaj za državu. General Zdravko Ponoš već dugo nije ni na kakvoj javnoj funkciji i ako bilo ko ima bilo koju osnovu protiv njegovog rada, bivšeg ili sadašnjeg, trebalo je da podnese krivičnu prijavu ili da preduzme neke radnje. Naravno, to se nije desilo, zato što smatram da je general Ponoš jedan od najboljih načelnika generalštaba koji smo imali u poslednje vreme, neko čiji rad nisu pratile afere, koji je imao ugled u vojsci i koji iz nekih principijelnih razloga se i razišao sa tadašnjim političkim rukovodstvom. Ali, zašto on sada smeta? Kome smeta? I da li pa smeta? On smeta prvo zato što je potpredsjednik Narodne stranke, a drugo zato što je kritikovao zloupotrebu vojske prilikom režiranog incidenta na Gazivodama, gde se pojavio Hašim Tači. Mi sumnjamo u dosluhu sa aktuelnim predsjednikom Srbije, gde se podigla napetost da bi se onda rukovodstvo u Beogradu i u Prištini piromani prikazali kao oni koji gase vatru i da bi ta predstava bila uzbudljivija
i da bi uspela, predsednik Republike je navodno podigao borbenu gotovost čitave vojske Srbije. I general Ponoš je razotkrio taj igrokaz, objasnio da je to zloupotreba vojske, dobro, šta je trebalo da uradi u tom ozbiljnog podizanja borbene gotovosti nije ni došlo i da u suštini se takvom političkom zloupotrebom vojske samo nanosi šteta srpskoj vojsci i samo njen ugled i reputacija u regionu smanjuje. I to je Zdravko lepo rekao, da je Vučić sveo vojsku Srbije na sparing partnera Tačijevom obezbeđenju. Takođe, Zdravko Ponoš je i dosledni kritičar ministra Vulina, koji je sramota za vojsku Srbije, i sve je to uticalo da se predsednik Srbije tako nedolično, neprimereno i neodgovorno obrati javnosti, da ga kvalifikuje kao špijuna. I koliko sam razumeo, Ponoš ga je tužio i očekujemo da kao građanin Srbije se Vučić pojavi na suđenju, iznese dokaze za svoje tvrdnje, a ako ih nema, kao što smo sigurni da ih nema, da se izvini i da plati odštetu koje će Zdravko da uplati u humanitarne svrhe. Mislite li da ćete dočekati to izvinjenje? Pa, Tamara, ne može država da funkcioniše bez pravila. Ne može političar da radi posao u interesu naroda bez odgovornosti. I ne može niko biti iznad države. I ako to nije moguće danas, bit će moguće sutra. Jer mi vidimo da ovo ne funkcioniše. Mi imamo vlast koja se grčevito drži kandžama za svoje pozicije. Ali sve drugo tone. Osim Beograda na vodi, u Beogradu se lošije živi. U Vojvodini nema pijaće vode za 80% stanovništva. U centralnoj Srbiji nema elementarne, sanitarne, higijenske infrastrukture. Korupcija cveta, iznose se pare iz zemlje. Pričali smo o bezbednosti. Verujte, to je sistem koji je pred pucanjem. Oni to ne shvataju. Oni su zaslepljeni prethodnim izbornim uspesima, a oni ne shvataju da izborni uspeh ne može da ih amnestira. Ne samo zato što je u velikoj meri postignut prevarnim radnjama, već zato što oni i kad pobede na izborima moraju da rade po zakonu, moraju da odgovaraju za učinjeno i moraju da podnesu završni račun. I neki izborni uspeh ih ne može amnestirati. Samo ih sud može amnestirati, zato oni beže od suda, ali zato ćemo mi učiniti sve da pravna država profunkcioniše. Hvala vam, gospodine Jovanoviću, na izdvojenom vremenu i hvala što ste došli. Hvala vama na pozivu. Evo, poštovani gledalci, da napravimo jednu malu paralelu. Gospodin Jovanović je neko ko se uvek zaista odaziva našim pozivima i hvala vam još jednom na tome. Hvala na pozivu. Ponovit ću za sve one koji nisu možda čuli da smo u pozivu putili i Ani Brnabić, gospodinu Ivici Dačiću, Zorani Mihajlović, ministru Đorđeviću, Nebojši Stefanoviću i Aleksandru Vučiću. Međutim, oni nismo dobili odgovore na naše srdačne pozive da dođu na našu Balkan televiziju, tako da ukoliko se nešto bude promenilo, vidjet ćete valjda nekog od njih u ovom studiju. Poštovani gledalci, ja vas pozdravljam, želim da prijatno provedete ostatak današnjeg dana i pozivam vas da i sutra, sa početkom u 10 časova, budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenje, prijatno.